Dobar dan, prijatelji šaha i dobar dan šahisti. Hvala vam što ste došli na drugi međunarodni memorijalni turnir Slobodan Martinović Šoća. Drago mi je što vas vidim u ovolikom broju. Prošle godine kada smo počinjali ovu priču, rekao sam da mi je želja i mene i porodice Martinović da bude što veći broj šahista iz čitave Srbije, a nadamo se da će to prerasti u nešto mnogo veće, Palanka kao grad i kao šahovski centar zaslužuje tako nešto. Ja se zahvaljujem ovim putem generalnom sponzoru Max Media Grupi, koja već treću godinu za redom sponzoriše i učestvuje u ovakvom velikom turniru. Želja je njihova takođe da ovaj turnir bude sa mnogo većim nagradama. Ja ukažem neposredno sada kada s vama pričam, pre toga sam razgovarao sa vlasnikom Max Media Grupe koji je rekao da će sledeće godine biti mnogo veći nagradni fond što se tiče robnih nagrada. Takođe, pokrovitelj ovog turnira je Skupština opštine Smederska Palanka i predsednik Skupštine opštine će im povući prvi potez i proglasit će turnir otvorenim. Takođe se zahvaljujem i porodici Martinović koja je svakako uvidela i uticala mnogo da ovaj turnir bude ovakav kako izgleda, a zahvaljujem se i svakako šahovskim radnicima iz Beograda, pre svega Nebojši Baradiću koji je uticao da ovo ima i međunarodni karakter, da bude ozbiljan turnir kao što i Smederska Palanka zaslužuje. Ja sada pozivam Jovana Stanojevića, koji će dati kratku biografiju Slobodana Martinovića, a posle toga ćemo već redom prozivati one koji treba nešto da kažu o ovom turniru. Hvala vam još jednom. Šah, to sam ja. Slobodan Martinović Šole ili Šoća rođen je 25. jula 1945. godine u Beogradu. Svoje prve šahovske korake načinio je u Palanci, kaleći se sa bardovima ove male varoši. Prve ozbiljnije naznake njegovog talenta potvrdilo je učešće na pionirskom i omladinskom prvenstvu Palanke, koji je osvajao bez izgubljenog meča, a posebno na omladinskom šampionatu Srbije, gde je kao 18-godišnjak pobedio. Faksimil vesti uz sliku mladog Palančine najavio je: Martinović postao omladinski prvak Srbije. 12 godina kasnije, 1975. godine, postaje i seniorski prvak naše zemlje. U međuvremenu ređali su se titule: majstorska 1971. u Portorožu, intermajstorska 75. u Vrnjačkoj Banji i 76. u Lublinu, da bi titulu vele majstora osvojio pobedama u Smederevskoj Palanci 77. i u Rumi 78. godine. Osvajač je i učesnik više desetina turnira širom sveta, od Palanke, Beograda preko Pariza, Berlina, Groningema, Amsterdama, Varšave, Bakua, Rija, Moskve i ostalih gradova na najrazličitijim meridijanima. Nastupao je za nacionalni sastav više puta i nosio titulu nazvaničnog prvaka Jugoslavije u brzopoteznom šahu, a među epske mečeve ušli su neki sa velemajstorom Vukićem, Ljubojevićem i Abramovićem. Više od 15 godina je nastupao u Bundesligi Nemačke. Učestvovao je na raznim turnirima u zemlji i inostranstvu, od kojih je često izdvajao turnir Ohra u Amsterdamu, na kojem je učestvovalo četvorica najboljih na svetu, na čelu sa Anatolijem Karpovom. U poslednjim godinama karijere života stiglo je i najviše profesionalno priznanje, nacionalno, koje vlada Republike Srbije uručuje najzaslužnijim sportistima svoje zemlje, za medalje osvojene na olimpijadama svetskim ili evropskim prvenstvima. Rame uz rame sa Vladom Ivcem, Dudom Mirkovićem, Nikolom Grbićem, Bodirogom i drugima, Martinović dobija zasluge kao trener na svetskom prvenstvu u Lucernu, gde je naša reprezentacija osvojila srebrnu medalju. Osim ovog trenerskog posla, uspešno je vodio žensku selekciju na Malti, a izveo je na put mnoge naše šahiste i šahiskinje, od kojih valja izdvojiti Milunku Lazarević, Miroslava Markovića, Miloša Savića i mnoge druge. Sa strašću je igrao šah do poslednjeg izdisaja. Iznenada nas je napustio u 70. godini života. Znači vam profesora Aleksandra Jelića, profesora Palanačke gimnazije, da kratak osvrt na život Slobodana Martinovića Šoće.
Poštovani šahisti, dragi ljubitelji šaha, mi smo svi ovde prisutni u ovako velikom broju zahvaljujući jednom imenitelju. To je Slobodan Martinović Šolća. Mi smo videli kakav je on bio šahista. Ja neću pričati o legendarnom meču sa Karpovim, gde je imao tempo, gde je mogo da ga dobije, gde je remizirao, jedini koji je remizirao na turniru u Amsterdamu. Neću pričati o onome što se zna o njegovoj biografiji, da je bio trener reprezentacije koja nam je vratila onaj sjaj koji smo bili da odmah iza Sovjeta ili Rusa, sadašnji budemo drugi na svetu, da kada sam bio na mladi sam se setio njega, pošto je vodio žensku jednostavnu reprezentaciju. Ja ću vam reći nekoliko stvari o tome kakav je on bio kao čovjek. Danas sam čuo neke podatke koji su za mene bili iznenađujući, to je da je, jer oni koji se bave šahom se bave i drugim sportovima, kao moj školski drug Nebojša Ristić koji je igrao izuzetno košarku, da je Šolća bio i prvak u stolnom tenisu Palanke jedne godine, bio je i mister Palanke koji ima veze do duše sa jednostavnom sportom. Ja kad se sećam kroz anegdote, kada sam razgovarao sa mojim direktorom koji je igrao šah 4 godine za prvu ligu i kada sam razgovarao sa prijateljima koji su igrali šah, ono što je interesantno da bilo ko koga poznajem iz sveta sporta i šaha, a znam ih dosta, niko nije rekao ružnu reč. I uvek je bio osmeh. Ja kada vidim njegovog sina, Stevicu, koji je došao da me zamoli pre 10 dana da kažem, sa gospodinom Radovićem, kada se nasmeo, ja sam se žacno, jer to je isti osmeh koji je imao Šolća. Kada je igrao fudbal u gimnaziji, kada je igrao šah, ja sam bio kada je dobio prvi bal 77. godinu u opštini, i u Gošinovem muzeju, i u šah klubu koji je bio svetinja, da kažemo, šaka, ne samo u Palanci i u Srbiji, već mogu slobodno da kažem na prostoru bivše jednostavno Jugoslavije. Sećam se kada smo izgubili 3. put titulu za redom, izgubili smo isto vitez šampioni kao Paolo Kerr, svečiti drugi bili, govorimo o muškoj ekipi, ženske bila šampion Evrope. Kada sam ga sreo, on je rekao, ništa me ne pitaj. Kada smo izgubili tu titulu, znači, nije bio ekipni prvak jednostavno sa Gošom ili mladosti koji je bio, ali uvek bio nasmejan i tada je jednostavno cela Palanka bila jedno sportsko pleme gde su Šolću bukvalno i figurativno svi obožavali. Kada je ženska ekipa Goša osvojila titulu prvaka Evrope, mi smo se ljubili u centru grada, kada sam ga sreo, mi smo bili jednostavno i u opštini, kao što smo se pozdravili kad je on dobio prvi bal za titulu velomajstra 1977. godine. Mnogi ljudi mi pričaju o tome kako ih je vodio na sendviče, ja neću da pominjem sada imena, u šahovskom klubu Crvena zvezda. Dosta njih mi je pričalo anegdote jednostavno o njemu, koji je uvek bio nasmejan, bio je pošten i bio je srdačan čovjek. Kakav je bio šahista, to smo čuli. Ali kakav je bio čovjek, bit će onako kako ćemo ga pamtiti. Šta je lično za mene bio Šolća? On je bio jedna prosta rečenica koja se širi na prosto proširenu pa na složenu, koja ima 3 reči, koja ima 10 slova. Za njega je život je šah i šah je život. To je bio njegov moto. I tako ćemo ga se, makar ja, uvek sećati. Hvala. Sad molim Jovana da pročita pismo Dragana Barlova, njegovog kuma, koji nije imao mogućnosti da dođe i da podođe s nama, ali imao izrazitu želju da se to pismo pročita ovde pred svima vama. Oda velikom prijatelju. Ne, nije bilo nikom nimalo lako da se suoči sa tužnom vešću da je umro Šolća Martinović. Sve se iznenada misteriozno utišao, osjećaš se malim u prostranstvu i vremenu, misliš i shvatiš da te danas ima, a sutra nema, i da su život i smrt odvojeni vrlo uskom niti koja može da se slomi u sekundi.
Kada si mi u Subotici na ekipnom šampionatu obećao da ćeš me uskoro pozvati, da mi kažeš kad ćeš da napokon dođeš kod mene na Kanarska ostrava, mislio sam da ćemo se zaista uskoro videti i pričati o onim lepim, ali i ružnim stvarima kojima smo uvek pričali krstareći Evropom. Iako si dok smo pričali uvek bio čaj umesto vinjak, kao uvek, činilo mi se da si imao toliko toga da mi kažeš. Čuo sam glas tako pun vitalnosti da sam mislio, sad mi je jasno, da, ovo je onaj Šole sa kojim sam proveo najlepše godine ovoga života. Sećam se da sam ti rekao, bato, ja sam postigao savršenstvo, plaćaju me da ne igram. A ti si u svom prepoznatljivom duhu odgovorio, a mene, bato, ne plaćaju da igram, aludirajući na nerešene finansijske probleme sa Crvenom zvezdom. A da li si uopšte ponekad mislio šta znači živeti? No, verovatno ne. Pa nisi ni mogao jer nisi imao vremena. Živeo si 100 na sat, sve je bilo mnogo lepo. Cuger, Vinjačić, pa malo putovanja, pa opet Cuger i Vinjačić. I naravno, moji golube. Ponekad sa Antom Brkljačom i Vladom Kostićem, ali Boga mi, i mnogo puta sam. Sećaš se da sam ti govorio, Šole, ti si Pavarotti iz Glibovca. Nadam se da se mirno odmaraš negde na nebu, gde vrijeme više ne postoji. Ne brini se, kume, tu ćemo se opet sresti. Prijatelja kao što si ti, mi bio ti. I priješte, prijatelja kao što si mi bio ti, je vrlo teško pronaći i nemoguće zaboraviti. Prijatelji moji, sačuvat ću te, ne brini. Neću te nikada zaboraviti. Slobodno idi, nije ovaj tren tako kratak i nije vreme za sumnju. Budi mi dobar. Išli smo mnogo puta sami, sve si mi rekao. U meni je 100 vulkana, ljud sam, ali i tužan. A spalio bih svu logiku sveta, samo da se još malo družimo, a to se ne može. Kume moj, budi mi spokojan, odbranit ću te ja. Zamrznut ću osmehe za neka bolja vremena. Bio je u pravu Mika Antić kada je napisao. Noću, kad gledaš u nebo i ti namigni meni, neka to bude tajna. Uprkos danima sivim, kada vidiš neku kometu, da nebo zarumeni, upamti. To ja, Šoća Martinović, još uvek sam savletim i živim. Što više starim, shvatam jednu veliku istinu. Da zaista, kako je čovek jadan u poređenju sa okrutnom veličanstvenošću smrti. Živeli kume, počivaj u miru. Predsjednik opštine Srbijska Palanka, Čaltica, Mitrović. Molim, Čaltica, da odgovorite. Još jednom napomenu da su sudija pored mene na turniru internetskih sudija Slaviša Mitković i FIDE sudija Zoran Vosjacki. Za bilo kakav problem možete pozvati bilo koga od nas. Hvala i možete početi.